Postoji grupa dece kod koje se stvara suviše mokraće tokom noći. Ova deca imaju nizak nivo prirodne supstance zvane vazopresin, koju mozak redovno proizvodi tokom spavanja. Vazopresin smanjuje količinu proizvedene mokraće u toku noći i omogućava miran san. Ukoliko dete ima nizak nivo vazopresina, ono proizvodi više mokraće nego što vešika može da zadrži i ukoliko se ne probudi da ode u toalet, dešava se da upiški krevet.